Rećemo. Evo, dečki iz Kardina, predstavite se, kako su očekivanja, kako se osjećate, kakav je bio put? Bog, ja sam Šime, ovo je moj sin Josip, prijatelj Mile. On je došao iz Hamburga, mi smo došli iz Kardina. Put je bio dobar. Šta očekujemo? Prvo pa nekako, naša igra miriše na dobro, baš jako dobro. Tako da očekujemo da ćemo razvalit ćemo ih, ja mislim. Evo ga, još. Prva utakmica Berlin i zadnja utakmica Berlin. Lijepo, to je lijepo, da. Evo nekakva prognoza da čujem svakog od vas za prvu utakmicu sa Španjolcima. 3-1 za nas. 4-3 mislim da je to. 3-2 za nas. Ajde, vidjet ćemo ko će pogoditi. Dečki, sretno. Hvala.